postoje neki ljudi koji ne pitaju za lovu, ali im je jako teško. To su oni starci koji nema nigdje nikoga, ne mogu raditi, imaju brdo godina i nikog u penziju. Kužiš, ideja da mi tim starcima damo pare na ruke, zagrlimo ih i zaželimo sretne blagdane. Ako počnu pričati, saslušajmo ih, poslušajmo njihovu životnu priču, ime, adresu, pa kako bi mogli ponovo pomoći, a ne samo za Božić. Kako da love? Pa umjesto da pitaš svoje starce za pokol, pitaj ih za lovu, pola tebi, a pola za uspiku. Ej, Buraz, ne znaš kako je cool kad tako nekome pomogneš i kad ti on pokloni osmijeh. Budi faca, a ne luze, to može svatko. Budi frajer, te pronađi i pomogni svom... Nonici i Noniću! Našim herojima preživljavanja!